ovaj cijel projekat počeli možda i u nevreme, neposredno pre početka zimskog perioda. Tako da nije bilo ni tehnološki moguće da se odrade za 90 dana od početka radova, nego je moralo da se napravi određen zastoj u radovima. Naknadno su ubačeni još i radovi na elektroinstalacijama i na telekomunikacijnim kablovima. Za to nije postojala čak ni tehnička dokumentacija. Mi smo u hodu morali da radimo i tehničko rešenje za te radove i naknadne ponude koje smo morali da prihvatimo. Uključili su se i javna preduzeća Telekom i distribucija i to, kao što vidite, završavamo. I normalno je da je došlo do određenih probijanja rokova. Ja se nadam da će ljudi da shvate da ipak ovo nije baš jednostavan projekat i da ćemo rešavanjem ipak imati jedno rešenje za stotinu godina unapred i to dobro rešenje. Probijanje rokova neće poskupiti u suštini ovo, ali ovi naknadni radovi oko telekomunikacija i elektrokablova koji su ubačeni naknadno poskupit će 10-15% same investicije. Rokom nisam zadovoljan, odmah da vam kažem, a kvalitetom sam onako zadovoljan. Neke stvari su mogle bolje, neke su sasvim korektne, ali u principu je sasvim korektan kvalitet rada.